Dobro. Dakle, A zašto Dragane, snimaš? ovog puta si prevazišao sebe. Ovog puta sam prevazišao sebe. Bez obzira na sva obećanja. Imaju u frižideru još što je stavljeno. Bez obzira na sve. Tak smo i za mase i kuce za čerke moje. Evo, prevazišao sam sebe. Ovog puta. Da, eto snidim što imam. Ovo karibo. Vidimo dalje. Evo, ima i još ovoga, i ovo je još za mace, i još imamo za kuce, imamo za papagaje. Evo šta sve. Znači, Otvaramo kao da pijacu. prodavnicu nisam vidio u životu. Evo još ima. A jao, šta tu ima? Evo, šta tu ima? Stani. A jao. I Baileys. I ovaj neki, punč. Jel da, punč? Da. 2 vrste. I Baileys samo je bio zaštićen, da. Prevazišao sam sebe ovog puta. Evo još sira. Sir, kako sad ovako, jedan. Ovo je jedan, a treći. Meni recimo. Eto. Evo, bližimo se kraju. Evo imamo i za kuce. Evo ga. Ovako dosta. To je to. Još jedna. Eto. To je to.